Jeste li ti pio nešto u životu? Ja sam jedno malo adrenalin pukao, pa znam. Ako te ja puknem. Slušaj, došlo je do male izmjene plana. Ne ideš danas džipom, ideš danas s ovom tvojom kockicom. Dobro. Imaš danas samo ovu dvojicu, malesni, fini, staći ti u gepe, kod uša. Prevaš ću Anji Rocketmanom ako treba. I još nešto. Ovi iz Hrvatske te neće čekat gore na planini, nego će se spustiti dole na niže koljene i krivine. Na Vagnju? Na Vagnju. Znam. Aj sad, fino, ukrcaj gospodu.